U 49. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete gajanje lešnika na imanju porodica Gligorijević i Andrejić u selu Trnava kraj Jagodine. U rubrici Imamo problem saznaćete koje bolesti i štetočine napadaju voćke u ovo doba godine. Sve o pravilnom gajanju lešnika i zaštiti jabuke, kruške, dunje i šljive saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi bit će reči o prinosima lešnika i pristupu samih voćara koji se promenio u poslednjih 15 godina. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje.